pokret Snaga Srbije Bogoljub Karić održao je veliku konvenciju u Lazarevcu u okviru kampanje za podršku predsjedničkom kandidatu Aleksandru Vučiću. U prepunom Domu kulture Lazarevac, ispred kojeg je ostao veliki broj zainteresovanih građana koji su pozdravili Bogoljuba Karića, lider pokreta Snaga Srbije poručio je da Srbija konačno ima harizmatičnog lidera Aleksandra Vučića, koji je uspeo da spasi zemlju od totalnog kolapsa i bankrota. Vučiću, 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 to je naš predsednik. Mi smo se sabrali danas da damo podršku čoveku u koga ja verujem. Ja verujem Aleksandru Vučiću zato što je on uspeo za 3 godine da sanira i da spasi Srbiju iz ekonomskog kolapsa. Nikome to nije uspelo, samo njemu. Više puta prekidan glasnim skandiranjem Aleksandru Vučiću i Srbiji, Bogoljub Karić pozvao je stanovnike Lazarevca i cele zemlje da glasom za Vučića podrže stabilnost, mir i nove investicije. Vučiću! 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 Srbije! Vučiću! Srbije! Imamo veliku sreću. Veliku sreću, jer nije lako naći pravog čoveka koji ima takvu snagu, takvu energiju, takvo znanje da je uspeo da sanira i spasi Srbiju od tog ekonomskog kolapsa i bankrota. Srbija je bila u bankrotu, ako se sećate, svi su govorili, tadašnja vlast još, mi ćemo da bankrotiramo, nemamo kud, zato što ne znaju. To su eksperti koji su skupljeni sa ulice, došli na vlast i ne znaju. Ne znaju, a i namerno su uništavali to da bi otvorili drugim kompanijama sa zapada da mogu da oni rade ovde, a mi da im budemo samo obične sluge i da radimo za njih za nekih 500 evra. Sve ćemo to da izmenimo i promenimo. I nije slučajno danas da je Srbija najpovoljnija zemlja za inostrane investicije. U Srbiji je, zahvaljujući Vučiću, u protekle 3 godine otvoreno više fabrika nego u celom regionu, podsjetio je Bogoljub Karić. Ja sam video i prošao i Rumunijom i Bugarskom, i Slovenijom i Hrvatskom, i Bosnom i Hercegovinom, Makedonijom, da već ne pričam. Pa to je oko nas veliki, veliki ekonomski problemi su tamo, ogromni, politički. Ali zahvaljujući Aleksandru Vučiću, mi imamo mir u Srbiji, imamo stabilnost, što je najvažnije. I zato dolaze ti investitori i naši i strani da otvaraju fabrike. Više je otvoreno fabrika za 3 godine u Srbiji nego sve zajedno u celom regionu našem. Vučiću, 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 Vučiću. Lider pokreta Snaga Srbije BK je istakao da je Vučić kao retko koji evropski lider cenjen i u Rusiji, Pekingu, Vašingtonu i Briselu. Naš predsednik, kako ga ja nazivam pobednikom, on je već pobednik. Znači, Aleksandar Vučić je već pobednik. Pobedio je samim tim što su vrata Kremlja za njega i za Srbiju širom otvorena. Širom otvorena. Velike Rusije, širom otvorena. On se sreće sa predsjednikom Putinom kada god hoće. Drugi premijeri, predsjednici Evropske unije, u red čekaju pred Kremljom da im se vrata otvore. Aleksandra Vučića dočekuju sa najvećim počastima. Vučiću, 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 Vučiću. Karić je najavio da njegova kompanija planira izgradnju više miliona kvadratnih metara u Srbiji, kao što to čini u brojnim državama sveta. Došlo je vreme da se Srbija promeni, da se iskoreni nezaposlenost, a da svaka srpska kuća postane mala fabrika, rekao je Karić pružajući podršku Aleksandru Vučiću pred velikim brojem stanovnika Lazarevca i Kolubarskog kraja. Mi donosimo posao Srbiji. Mi hoćemo da gradimo te milione kvadrata u Srbiji. Zato ja verujem Aleksandru Vučiću. Zato ja verujem Aleksandru Vučiću i zato dajemo podršku Aleksandru Vučiću kao našem pobedniku. Srbija, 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 Srbija. Da naš pobednik Aleksandar Vučić, ja ga nazivam pobednikom jer on pobedio samim tim što radi.
takav harizmatičan čovek sa takvom energijom, srpska vlada i mi nismo imali takvog čoveka decenijama. Sve vas pozivam da 2. aprila svi sa svojim prijateljima, komšijama, članovima porodice izađemo na veliki naš praznik Srbije i damo glas našem pobedniku Aleksandru Vučiću, srpskom Putinu! Svi, živela Srbija! Živeo Aleksandar Vučić! Na konvenciji Pokreta snaga Srbije govorili su i predstavnici lokalnih odbora Srpske napredne stranke, Socijalističke partije Srbije, kao i predstavnici radnika i mladih.